Pa jeste baš, eto, mi se posrećilo dosta sam na sceni susednih, recimo, i zemalja, onih dalekih, dalekog istoka. Najnovije je da sam bila u Italiji na jednom prelepom gostovanju, to je bila Kalabrija, na poziv mog dugogodišnjeg menadžera Umberta Kašinija. Jedan divan koncert sa učešćem takođe, naravno, njihovih operskih pevača. I ja sam bila najavljena kao specijalan gost u toj, dakle, večernjoj pojavi kao gost iz Beograda, što je uvek sa ponosom kažem. Tako da je ono to što ste me zatekli nešto najnovije, jedna izvrsna pijanistkinja, gospođa Panini, me pratila na tom koncertu. To je bila naša neka prva saradnja, naravno, razni autori od baroka do moderne, tu je bilo Italijana i jako sam presrećna kad se nastupi u jednom ambijentu koji je akustičan, kakve su obično njihove crkve, onda to naravno predstavlja zadovoljstvo samom umetniku koji se predstavi. Takođe sam bila pozvana i za njihov katolički Božić, što mi je predstavljalo posebnu čast da se kao umetnik iz pravoslavne zemlje pojavim na koncertu katoličkog Božića koji ima veliku tradiciju u Italiji, tako da je moje poslednje vreme bilo dosta vezano za Italiju, a inače ceo zimski raspust provela sam na tu putovanju od Kalifornije do Tajpeja, glavnog grada Tajvana. Inače sam čest gost Tajvana, imam svoju, već mogu da kažem, višegodišnju saradnicu koja je izvrsna pijanistkinja, inače đak Džulijarda, to je Aki Lin, sa kojom je izašao i moj CD. Da, ovako, ove dragi gledalci, ovo je najnoviji CD, jel? CD koji je izašao u Tajvanu. To je zapravo jedan koncert koji je stavljen na CD, meni je to posebno drago, izdanju PGP-a imam više CD-ova i naravno nekad onih LP-a, sve u svemu neka diskografija od desetak znači snimaka, ali ovo je jedini koji je onako stavljen uz aplauz publike, disanje umetnika i zato mi je posebno drag. Naročito Tajvanci koji su perfekcionisti, da, odali su mi na neki način izlaskom ovog CD-a poštovanje da je koncert bio baš za CD. Vi ste i ovako profesor na fakultetu muzičkih umetnosti, pa da li ste strogi? Ja sam već, imam staž od 25 godina, verovali ili ne, sam na fakultetu, naravno počeši od asistenta, jedno deseta godina, pa redovan tok, sad sam u zvanju vanrednog profesora, imam svoju klasu talentovanih, nekad vrednih, nekad ne baš vrednih studenta. Uvek imam priliku da poredim sa inostranim studentima, naročito onima koji su recimo na Tajvanu, koji su jako vredni, jako ambiciozni, radni, što uvek čini mi se, ne uvek, ali u većini slučajeva fali našim mladim ljudima da budu više ambiciozni i više radni. Naravno, ima izuzetaka, takav je student iz moje klase, Jovan Bogosavljević, koji je nedavno magistrirao u moje klasi, bio na specijalizaciji u Brislu na istom konzervatorijumu da sam ja specijalizirala kod sina Ojstraha, odnosno kod Igora Ojstraha, i koji je takođe u izdanju PGP-a iz OCD koji gostuje i koji je izvredan mladi, već da kažem afirmisani umetnik, i tako da uvek s ponosom govorim o svojim studentima. Imam dakle Ljilju Filipović, studentkinju koja se nalazi u Kaliforniji, u Los Angelesu, imam prilike se sretnem sa mojim studentima, imam u Australiji studentkinju Maju Petrović koja je izvanredne pozicije zauzela tamo u njihovom orkestru.
Zatim imam i na severu svog studenta Vlastimira Belića koji je u Švedskoj, tako da vam ne nabrajam sve. Moji studenti su našli u mnogim krajevima sveta jako dobre poslove. Da, pogotovo jel, kad imaju ovako dobro voćstvo, jel, jedne izuzetne umetnice i dame. Recite mi ovako, kakva je razlika kod nas i u svetu uopšte u odnosu prema mladim umetnicima i talentima? Verovatno je tamo bolje, jel? Negde. Pa to uvek čovek misli da je negde drugde bolje, a sve u stvari zavisi i od samog umetnika. Na sreću, mi umetnici koji smo reproduktivci, moramo da se krećemo i da putujemo ako smo u nekoj, da kažem, svom umetničkom stvaranju i formi. Nije dobro da se nalazimo na jednom mestu, makoliko nam bilo lepo ili ne bilo. Potrebno je da odmeravamo svoje snage sa nekim drugim ljudima, drugim umetnicima, sa drugim sredinama i to nas na neki način izgrađuje. Ja sam imala tu sreću da sam gostovala na svim kontinentima, da u svojoj nekoj umetničkoj toj karijeri nisam imala nikad prekide što se tiče putovanja i što se tiče poziva. Stvarno, od kad sam na koncertnom podijumu, kada se gledaju ti neki moji istraci iz biografije i novinski članci, vidi se da stalno sam negde prisutna, da sam jednostavno u svim krajevima sveta u toku godine i da tu nikada nije bilo prekida, što me na neki način čini srećnom da taj neki kontinuitet u mom radu postoji. Šta je sve potrebno da bi čovjek ovako imao jedan potpuno ovako koncept života? Evo ja ću ovako ekskluzivno za gledalce televizije Koša pokazati, jel, vašeg životnog saputnika. Moj životni saputnik ili sapatnik je Dragan Aničić. On je pilot, kapetan na Boeingu 747-400. Violinistkinja na krilima Jumbo Jetta. Jumbo Jetta, da, tako je to. Izašla, radi za stranu kompaniju, naravno, pošto naše nemaju te nove tipove aviona i on je dugo godina, dakle, u inostranoj kompaniji EVE Airu, desetak skoro godina, devet i nešto, tako da, eto, mi živimo između više kuće u svim krajevima sveta i, naravno, ovde da se uvek vraćamo i da smo prisutni, to traje već godinama, uspešno i srećno. Ja sam verovatno violinista koji ima najveći broj sati u avionu, on je verovatno pilot koji je bio na najvećem broju koncerta. Imađa da ste se u avionu upoznali. Ne, nismo, upoznali smo se još dok nije bio pilot, što je bilo jako davno. Ponekad se šalimo pa kažemo da je on krenuo ovako da se školuje za pilote da bi me jurio po svetu. Ali eto, uspešno se sada jurimo. Da. Gde najviše volite ovako da provedete sa njim vreme, jel, u inostranstvu na krimu? Pa jeste, to nam je, pošto je letnja sezona obično dosta jaka, naravno u letenju, ali zimi nam je običaj, svaki januar provodimo na Phuketu, to već tradicionalno godinama i to u istom hotelu nam se jako dopada i usluga i boravak i hrane i sve, nemamo zamirke baš, ono, ništa, apsolutno. I ove godine kad sam ja bila na koncertu u Rimu, on je stigao za London i čuli smo se, trebali smo da se nađemo i da nastavimo na Phuket. To je ostrvo gde provodimo uvek svaku lepo zimu. Lepo i egzotično. To je bilo, da, tri dana u oči, nažalost, ovog strašnog tsunamija koji je harao. Tako da smo taj put ove godine, naravno, odložili zbog cele situacije i na sreću mi smo uspeli da izbegnemo tu tešku situaciju koja je tako tragično zahvatila čovečanstvo i mnoge turiste. Naime, ja kad sam bila u Italiji, u Kalabriji, spremala se za taj koncert, obično onda nemam vremena za televiziju i zvao me muž na telefon, kaže, čuješ što se dogodilo? Kako pojma, nemam vežbe. Pa ne gledaš televiziju? Kaže, ne gledam. Kaže, ništa od našeg Phuketa, si videla šta se desilo i onda sam ja naravno upala televizor i gledala i baš mi je bilo jako žao jer znam kako je to lepo područje i ambijent, ali mislim, ono, život teče dalje, oni su jako tamo vredni ljudi.
ljudi. I verovatno će vidimo, za kratko naravno, vreme da povrate celu tu situaciju. Mi ćemo naravno ići da će zime, to je kao, mislim da ljudi treba da idu da nastave ujedno i da pomognu time, da ostave neki novac tamo da bi se to izgradilo. Pa evo, kao što vidite, ovo je moje omiljeno jelo, salata od morskih plodova. Inače, obožavam sve iz mora, naravno, na ostrvima gde provodimo ovako slobodne časove. Uvek je tu neka morska kuhinja, naravno, jastuci, škampi, krabe, ribe razne, sve iz mora obožavam. To je onako prvenstveno moja kuhinja uz neke biljke i ovako malo ponekad i egzotičniji ukus. Preferiram naročito poslednjih jednu desetak, mislim, godina to je istrini. Pre sam više bila vesela, jer sam mi se nešto bilo promenio ukus, to sam malo više prešla na ovako kuhinju mora. Gledaoci emisije Beauty Show, ovoga puta ekskluzivno za vas, jedna velika umetnica i moja prijateljica Tatjana Olujić. Ćao Tatjana. Zdravo. Dobrodošla u emisiju Beauty Show i na televiziju Svet Plus. Uvek sa velikom radošću, naročito kod ljubiša u emisiji. Hvala puno. Tanja, šta ima kod tebe novo? Ti si uvek u nekoj gužvi, predaješ na fakultetu. Jeste, uvek su to gužve ili su kolokvijum ili ispiti ili fakultet ili su u pitanju turneje ili po neko gostovanje ovde u našoj lepoj Srbiji, ali naravno sva moja gostovanja su više vezana za inostranstvo pošto je to, verite mi, primamljivije. Počela sam rano da sviram, naime majka mi je već u četvrtoj godini dala violinu u ruke i to ne na silu. Meni se dopalo jedan dečko kako svira neku Sečiljanu od Paradisa na školskom koncertu i ja se zaljubih da li u dečka, da li u violinu. Glavno ja sad drugujem već tolike godine sa svojim instrumentom, to je zapravo deo mene, mog života. Naravno, kad neko krene u četvrtoj godini, onda sve ide ubrzano, završi, ja sam diplomirala u 21. godini i onda ima vremena još za tako sve i da putuje i da kombinuje privatan i poslovan, da kažem, put i život. I eto, eto, tu sam kod tebe u emisiji da se malo i pohvalim. Thank you.
radi uvek to neko i zabeleži nekim nagradama, naročito su mi najdraže, da kažem, one koje sam dobila u Brisu za vreme mog petogodišnjeg života i studiranja i usavršavanja kod raznih svetskih profesora, kakav je bio Andre, recimo Andre Gertler, zatim na Menjuhinovoj akademiji u Gstaadu. Menjuhin je imao dve akademije u Londonu, ja sam onu u Švajcarskoj specijalizirala. Tako da sam u Brislu dobila prvu specijalnu nagradu za violinu i takođe prvu specijalnu nagradu za kamernu muziku, za kamerni duo violina klavir, gde je me pratila jedna japanska pijaniskinja koja se zove Umene Megumi. Naravno, te nagrade su mi, mogu da kažem, vrlo bitne i značajne, tim pre što ja posjedujem, pored diplome Beogradskog fakulteta, sve te diplome napolju, znači imam još jedan dokument da sam završila jednu svetsku akademiju. A to su bili čuveni nastupi u Americi, je li tako? Pa jeste, da, baš imala sam tu, da kažem, i sreću i čast i zadovoljstvo, i jedan od retkih naših umetnika koji je imao koncert u Carnegie Hallu, i ne samo to, nego sam posle toga baš sam sedela u avionu, jer sam se odmah posle koncerta vraćala i listam New York Times i imam tu sreću da vidim svoj prikaz i kritiku koncerta u New York Timesu, što nije ni malo lako dobiti u New Yorku. To mnogi ovako koji tamo se pojavljuju znaju, zato što scena njujorška ima jako mnogo umetnika za jedno veče. To su desetine umetnika u raznim salama koji se pojavljuju, i nije baš lako da dobiti pažnju muzičkih kritičara i da se objavi nešto o vama. Dakle, tu nema ovako pravila. Ja opet mislim da sam izabrala jedan izuzetno interesantan muzički program koji je privukao muzičkog kritičara, i eto, ponosna sam na to da imam kritike između raznih drugih novina i New York Timesa, koji je naravno prestižni list. Ja sam uvek ono što sam, dakle, Beograđanka, ovde sam rođena i uvek sam bila srećna i ponosna, i nikad mi nije smetalo u mom profesionalnom životu odakle sam, jer su me ljudi cenili po tome šta sam i moj kvalitet, a ne po tome odakle sam, tako da sam se uvek osjećala vrlo srećno i ponosno na to. Odakle sam.